Da, on najbolje skida po meni Harise, ja ne znam sad već kako to ide i kako to već ti stručnjaci govore. Pošto svako od nas stručnjak pomalo, tako? Evo, ja sam onako laik. Ja sam čovjek iz naroda i ja mislim da je on to super odradio. Super odradio, ja mislim da su ti laici u stvari najbolji, jel? Laici. Pa kažu pevači da kada antisluhista kaže da je nešto dobro, da onda to 100% prolazi. Ja nemam pojma sa životom. To sam čula tu teoriju i bila mi je potpuno onako... Baš ti hvala. Šta? Lepo ste rekli. Nisam rekla, nije to bilo na tvoju adresu. Ne, to ja namjerno, šalimo se mi, ali one to, apropo toga da o meni toliko pričaju, ali nadam se da mogu da urade neku koreografiju koju ćem ja zadati, kao i ritam koji ću da im zadam, da vidim gde hvataju i šta već oni, koji su to sluhisti. Pošto ti ne možeš biti sluhista bez ritma u sebi. Sigurno. Tako da ja mogu to najbolje da procenim, ne bi džaba uzeli Paula Abdul za Idola, da upravo ona bude jedan od ljudi koji će da proceni ko dobro peva ili ne i ko se ujedno sa tim kreće ili ne kreće. Znaš, kao ne može debil koji ovako radi i peva da ono kao bude okej. Po meni to nešto mi ne ide zajedno, ali okej, moguće da je to okej. Budete prekinem samo pored toga, dobro, ti si od dugo godina na estradi i sve to. 15 godina sam tu, još jednom li mi neko bude rekao nešto? Jedan druga, jedno koji je totalni antisluhista, znači nema blage veze sa pevanjem i sve to, ali tačno zna, recimo, kad neki pevač pogreši, kad napravi neku grešku. To nije antisluhista, znači nije, on ne može da peva, znači bukvalno... A dobro, on možda ne može da peva, ali ima sluha, verovatno. Može biti producent, scenarista, režiser, levodasak, svi oni imaju. Pa može, kako ne? Znači, tačno provali, recimo, kad neki pevač peva, on tačno zna, kaže, evo ovde pogrešio i jeste stvarno pogrešio. A čekaj, producent, je li producent zna da peva kad uđeš u studiju? Pa dobro. Tonski zna to. On tonski, upravo se to mi radi. To su ljudi koji najbolje mogu da ti odrede šta si ti uradio ili nisi. Tako ja po nekom plesnom pokretu ili tačno po intonaciji ja mogu da ti odredim i već da uradim koreografiju šta već treba da radi la. To je potpuno jedan scenarij u glavi koji retko ko od vas ima. Pa dobro, govorimo ako su producenti u pitanju, onda svaki producent mora da ima veze sa muzikom, znači ili da je neki bivši muzičar. Ja sam više neki outsider koji upravo mogu da procenim po vama. Ja strašno gledam ljude i strašno sam detaljista, tako da to će se tek vidjeti negde nakon nekih godina koje već da.